još niste rezervisali letovanja, ne možete više izdržati u svom gradu. Međutim, nemate ni dovoljno novca da biste mogli krenuti bilo gde. Koja su to lepa turistička mesta u koja trenutno možete da otputujete jeftino? Da, kakvim se trikovima možete poslužiti da biste našli povoljne avionske karte, to i mnoge druge male tajne za jeftinije letovanja, otkriće nam putna blogerka i novinarka koleginica Isidora Ilić. Dobro jutro, hvala mnogo što si ovog jutra sa nama. Dobro jutro i vama i reći ću dobro jutro našim gledaocima. Našim gledaocima. Evo sad smo videli izveštaj sa aerodroma, nema kašnjenja, što je dobra vez za sve one koji žele da putuju. Gde se iz Beograda trenutno može otputovati za male pare? Ono što je trenutno najaktuelnije što se tiče avionskih karata su te low cost, a direktne linije iz Beograda na Santorini pre svega. Ja mislim da je Santorini tokom celog avgusta da se može naći povratna karta već za nekih stotinak evra, što je super. Jedina mana tog Santorinija je posle skuplji smeštaj. Ja sam, na primjer, prošle godine bila i okej sam prošla zato što sam dosta ranije rezervisala. Sad već bi to bio malo veći trošak. Je li to znači i za avionske karte da bi trebalo dosta ranije da rezervišemo ili... U principu uvek je bolje ko može. Ja to radim nekih 3 meseca recimo unapred, ali ove karte, ja sam ih baš pratila, se i dalje ne menjaju. Konkretno za Santorini može da se nađe u jednom smeru, to bude na primjer 2-3 hiljade, Beograd-Santorini. A onda Santorini-Beograd bude još nekih 7-8 hiljada. Što kad se zaokruži, može da se ode za nekih 10 hiljada do 100 eura. Da, što je stvarno povoljno za povratnu kartu. Da, za povratnu kartu. Također vidim da je Malta popularna, također zbog direktnih letova i iz Beograda i iz Niša, gde je Niš još jeftinija opcija. Niš van sezone, Beograd-Malta, kome se ne žuri, neka sačeka septembar, oktobar i dalje će biti toplo, a verovali li ne, karta može da bude 5 evra. U jednom smeru, iz Niša, vidjela sam tu kartu, tako da... Da, to je veoma povoljno. To nam ono zvuči prosto neverovatno. Neverovatno, da. E, samo kada su te jeftine karte u pitanju, šta podrazumeva? To ne podrazumeva veliki prtljak, čisto da znaju gledalci ukoliko to vidi. To podrazumeva, jedan od glavnih saveta za ta jeftina putovanja i jeftine avionske karte je putujete sa rancem. Sve što želite više od ranca, se doplaćuje. Kolika je doplata? Pošto ako je 5 evra, deluje čak i da je doplata nešto, opet da je povoljno nego nešto skuplje. Doplata je veća, skuplja od karte. Znači, mali kofer, onaj najmanji, što je u stvari ručni kofer, je od 10 eura po smeru. Ni to nije toliko strašno. Ali sad već oni veći koferi zavisi od destinacije, od termina. Kod njih čak na sajtu piše, ne znam, od 50 do 150. Tako da to je sad već, ali verujte mi, ja sam se prošle godine 10 dana na Santoriniju sa malim koferom. Žensko sam... To je posebna umetnost i posebna tema. To je već druga tema. Šampun pretučimo u manju bočicu, mleko za telo, kremu za sunčanje, male kremice se skupuje u onim malim pakovanjima. Nosi se jedan par obuće i torbica koji se slažu uz sve odevne kombinacije. To se već unapred... A možda i na sebe da obučemo više slojeva grdara. Može i to. Da i ovako u avionu bude hladno. Ili se peškir kupi tamo. Pa usred leta na granici sa Šubarom i sa Kom i Maram, ko Giga Moravac u seriji. E sad, Isidora, ono što sam videla da je popularno jeste da ljudi sada koriste da otputuju u neke evropske prestonice, u neke evropske gradove, jer su im povoljni letovi iz Beograda, na primer, za Rim, za Pariz. Barcelona. Da, da sad odlaze na tako neke destinacije zato što možda za more baš i nisu jeftini aranžmani. Pa što se tiče evropskih gradova, moj neki najveći savjet je da treba biti fleksibilan. Sad kad biste me pitali, na primjer, da li možemo 1. septembra da odemo u Rim za 20 evra? Ne znam, možda, zavisi od sreće. Ali ako biste mi pitali gde bismo mogli, onda bih ja ušla na sajt, na internet, pogledala bih letove iz Beograda, Temišvara, Niša, Budimpešte i uvek može da se pronađe nešto, samo što možda niste to baš planirali. Aha, hoćeš da kažeš da nemamo zacrtano destinaciju. Treba biti fleksibilan. Ja kad hoću negde da putujem, ja samo hoću negde da putujem. Ja nemam ideju gde bih išla. Samo mi je bitno da tamo nisam bila, da bude povoljna karta i da mi je to neki produženi vikend, jer mi to odgovara zbog posla. Tako da treba biti fleksibilan. Ja za Španiju, recimo, letovi iz Temišvara su najjeftiniji. Ja sam za 10 eura išla i u Madrid, i u Barcelonu, i u Valenciju. A, na primjer, za Italiju je Zagreb možda najbolja opcija. Tu ima isto za 5 evra. Firenca, Venecija, Rim, Amalfi, Obala i tako. Dobro, da, sad tu imamo do duše i taj trošak dolaska do
Da, ali ja to gledam drugačije, obiđem još jedan grad. Da, pa ima i toga. Ali da se fokusiramo na recimo iz Srbije, iz Beograda, Niša, ukoliko gledamo neku kartu avionsku, sad bilo je ona priča da postoji određeni dan u nedelji, kada da se gleda, pa ukoliko sati ili slično, pa nam kaže više o tome. Kažu da su utorkom i četvrtkom oko ponoći najjeftinije karte, a da su to najjeftinije kartove za letove koje su sredom i za letove koji su prepodnevni, oni rani jutarnji od 6, nego da su oni jeftiniji od onih kasnijih, jer pretpostavljam da je ljudima lakše posle posla da odu. Ja to, na primer, za ove niskobudžetne aviokompanije o kojima sada govorim, nisam nešto primetila. Ono što sam ja primetila je da kako se period, taj datum, to jest približava putovanje, da ta cena raste. Da, a je li zapravo ključno non-stop, ako smo se sad nameračili da negde otputujemo, je li non-stop da proveravamo ili što češće proveravamo, to nam skuplje karta? E, upravo to drugo što si rekla. E, da, to je bilo priča, da. Da, to je definitivno tako. Znači, kad pretražujete karte, treba da na Google upalite onaj inkognito opcija, jer sajtovi tih aviokompanija, oni tačno znaju koliko ljudi pretražuje i ako je velika zainteresovanost, oni će podići cene. To je zapravo, kaže i dokazano. Znači, tako im algoritam funkcioniše. Da, tako da kad vidite, razmislite malo, ali ne predugo i kupite kartu. Jel to isto se primenjuje, treba da primenimo i kada tražimo na sajtovima za smeštaj takođe? Da li oni funkcionišu po istom principu? Mislim da ne. Mislim da smeštaj jednostavno zavisi od raspoloživosti i od veličine apartmana i to je to. Na ovim sajtovima će vam čak pisati, ne znam, cena 20 evra i ispod sitnim slovima samo 3 mesta su ostala po ovoj ceni. Na primjer. I onda kad se potroše ta 3 mesta, ne znam, sljedeća cena je 30 eura za sljedećih 5 mesta. Pa za sljedećih 5, ne znam, 50 i tako dalje i tako dalje. E sad, ti si neko ko na svom Instagram profilu onako daje savete i što se tiče kupovine karata i što se tiče pakovanja i ti sama posećaš određene destinacije pa onda daš i savete na samoj destinaciji, šta sve može da se vidi i koliko šta košta. Proteklih, pa čini mi se mjesec, dva putovala si po regionu, kakvi su ti utisci? Pa prvo sam u junu bila u Crnoj Gori, to mi je sad neka, da kažem, tradicija, da tamo odem u predsezoni, da onaj stari odmor iskoristim na Crnu Goru, pošto obožavam da idem u Crnu Goru, tamo imamo i porodičnu kuću, ceo život idem tamo, meni je to, meni je to najlepše more. Možeš da pričaš o cenama smeštaja. Da, ne znam cene smeštaja, da, i vrlo subjektivno, meni je tamo najlepše, ali u predsezoni, kada su gužve manje. I one cene koje sam ja tada videla u Crnoj Gori su meni delovale veoma pristupačne, od kompleta ležaljke koje su bile 10-12 eura, kafa je bila od euro i po sad u zavisnosti koja kafa, ali tu neke cene kao i svake godine, otprilike u Crnoj Gori malo više kao i svuda u Evropi, pretpostavljam. Ono što sam jedino primetila, na primjer, brodići koje vode do određenih plaža su dosta poskupeli. Na primjer, od prošle godine, ja mislim da je povratna karta za tu Kraljičinu plažu bila 5 evra, ove godine je bila 7. Da, što može se povezati možda sa cenama goriva. Da, to je isto bilo negde očekivano. I sad ne znam da li je umeđu vremenu od tog juna pa sad od ovog avgusta, da li su oni podigli neke cene. A žalili su se turisti da su kompleti suncobran ležaljka? Da, to sam ja čula. To ćemo i mi uskoro proveriti. Da, uskoro će se naša Milica uključiti pa ćemo proveravati. Što se Hrvatske tiče, Bosne... Što se Hrvatske tiče, čini mi se da je najskuplje stići do Hrvatske, jer tu nemamo neku opciju jeftine aviokarte, moramo kolima, moramo autopute, moramo putarine, tunele i svašta. Trajekt, ako se ide na ostrvo. Da, trajekt koji isto je veoma skup. Evo, mi smo za dve osobe i auto trajekt platili 20 eura po smeru do Korčule. Ali tamo kada dođete je, na primjer, potpuno drugačije nego recimo u Crnoj Gori. Tamo i dalje onaj paradajz turizam aktuelan koga se ovde stidimo. Jeste, pričalo se puno o tome, da? Da, tamo i oni mnogo bogatiji ljudi od nas iz Češke, Poljske, Španije, Engleske i tako dalje. Oni nose frižider torbe, malo one modernije rančeve i sve se pakuje. Ode se u supermarket i sve se pakuje u frižider torbu, tako da ni to ne mora biti skupo ako tako letujemo. Ja sam, eto, prošla kao i, recimo, u Crnoj Gori, ako govorimo o troškovima
tamo na licu mesta. To je ključno imati dobar onaj ručni frižider. Da, i poneti sve. Poneti prostirku, ležaljku, suncobrano vam uglavnom ne treba jer ima dosta prirodnog hlada. Ali što god vam padne na pamet, maska, peraja, sve nositi i onda ste mirni. Nije mirni. I dobro, nekako da rezimiramo, dakle, ključni savjeti za sve koji traže karte, aranžmane, dakle... Biti fleksibilan, pre svega. Znači, samo tražite da putujete. Nije bitno odakle, dokle. Možda nekih par ideje unapred imate u glavi. Budite fleksibilni što se tiče termina. Pakujte se u male kofere. I uplaćujte putno osiguranje, jer... da ne bi bilo posle nepredviđenih troškova. I da pazimo četvrtak, utorak, tačnije da se proveri, da vidimo. Hvala mnogo Isidora što si bila naš gost ovog jutra.